Pozdrav moje dragi gmine, dobrodošli mi svi u još jedan video. Ponovo se vidimo posle ove kraće pauze, nažalost, i neću znači da pričam o tome naravno, ali želim samo da se zahvalim od srca svima vama na svakom božijem komentaru koji ste mi ostavili na prošlom videu. Hoću da vam kažem da sam ja bolje i da da naravno ne brinite za mene. Meni su na prvom mjestu moja strina, moja sestra i to mi je stvarno onako da budem tu za njih i da mogu da im pomognem koliko god ja to mogu. I kroz vaše komentare i vašu pozitivnu energiju i sve lepe reči koje ste ostavili, stvarno ste mi pomogli i nekako sve je izgledalo mnogo bolje koliko god to može da bude u tako teškim trenucima, jel tako? Baš sad za vikend su njih dve bile kod nas ovde i tako smo uživali u ovoj divnoj prirodi i pričali i ono ćupali, klupali, popili nešto, tako podelili neke stvari između sebe, baš onako je bio divan trenutak i videla sam po mojoj strini da je baš prijalo i da onako je malo su je po prvi put, i sama je rekla da po prvi put su se malo skrenule misli od svega toga i naravno Dunji, i to je ono što mi je stvarno najbitnije i što me teši u ovom trenutku nekako, ja to mogu na bilo kakav način da im doprinesem. Tako da to je to. Mislim da sam spremna da nastavim dalje da snimam i užela sam vas se i ne mogu više da čekam i još ova kiša napolju totalno me smorila. Možda ćete se krstiti pošto imam na sebi pink majicu, da, i to je moguće da se desi. To je zato što mi je Ivan donao ovu majicu iz Beograda, bio je na nekom, nemam pojma, neki WordPress konferenc, šta je već, i ovo je bila jedna od majici, donio mi je, rekao moram danas da je bučem, pošto mi se slaže s ovim. Inače sam se ovako pakistanska mlada našminkala, zato što da bi malo sebe podigla i da bi se malo razveselila. Tako da, eto, to je to. I pre nego što krenemo, naravno, ja sam još uvijek sam onako malo ono u sebi neko onako nemam onaj, ali dobro. Ok, primetit ćete to svakako, ali želim jednostavno da se vratim i da se družimo i falite mi, trebate mi, jednostavno meni će biti lakše. Ok, znači možemo da krenemo. Kao što to uvijek bijeva u mojim videima, počinu vam kažem znači šta nosim na sebi. Na noktima imam Kiko, predivni, obožavam. Lako koji možete pratiti u mom Project Polish tagu. U pitanju znači Kiko 389, predivna mint neon, znači udara koliko je neon. I vidim da se baš i vidi ovdje na snimku. Ne znam zašto kad su u pitanju neon boja, ako je recimo pink ili narandžasta ili tako neka na žuto, uopšte se ne vidi toliko dobro kao ove zelene nijanse. Uglavnom, ovo sam dobila od divne Selvije, obožavam ovaj lak, znači totalno jako sam srećna kad ga namažem i totalno me uveseljava. E sad, što se tiče make-upa, znači ovako, na usnama imam Essence olovku za usne u nijansi 07. Da, 07, to je ova, znači to su one što sam preporučila, one tanke, nove, koje su predivne. Znači, toliko klize, savršenstvo. Zatim, od gore imam 28. Golden Rose matte, oni njihovi lipstikovi, jako je lepa, jo, vidi ovo, pazi, svočam vam, ali imam i na usnama. Jako volim nju, zato što nekako posežem za njom, to sam baš primetila, onda kad se nabuđim na očima, kao što imamo danas slučaj, kako sam rekla? Pakistanska mlada, to je ovaj make-up trenutno. Ispod očiju znači imam NYX Jumbo Pencil 427 Cobalt u kombinaciji sa Fenty Beauty paletom i ovo je, sad ću da kažem, Midnight Bold, to je ova plava ovdje. Ove sjenkica nju imam ispod. Zatim na očima imam Sleek paletu Acid. To je
ova ovde, znači ove dve sam ukombinovala zajedno sa Carly Bible u ove kao highlighter i Huda Beauty. Znači to mi je sve pomešano na očima danas. Ove i kao ova ovaj Key Impact ove mint green koji se naravno slaže sa mojim noktima jeste ovaj divni highlighter od Essence-a i to je ova ovde predivna, predivna nijansa. Vidite kako je lepa, prelepa. Nju imam znači u ove u uglovima očiju i obožavam je. Ovaj highlighter koji imam na sebi je slik koju koristim, bla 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 i to je to. E, znači ovako, ja sam za vas ovde sakupila sve lepo, uredno, vidi ovo, pazi ovo, znači gmine, idemo, nastavljamo dalje. Ove, iako vam nisam snimala, ja ne znam kad sam, uopšte nisam ni pogledala kad sam snimala zadnji put Empties-e, nemam pojma, zaboravila sam. Ovo je sad u suštini kao neka više mesečni Empties, eto, nemam pojma, zato što stvarno se ne sjećam ni kad je bilo zadnji put. Jedva da sam sve ove stvari nekako i povezala iz Novog Sada do ovde i donela i neke stvari koje sam među vremenu potrošila, sve sam ja to skupila, neke stvari su i bačene. Tako da u suštini, znači, ovo je za nekoliko posljednjih ove meseci i to je to. To se tiče make-upa, ima dosta stvari, ali ću ih osjetiti za kraj videa, pošto je ova kutija velika i onda uvijek sve padne dole na dno, tako da ako želite samo da vidite make-up, premotajte na kraj videa i to je to. A sad krećemo ovako random, šta mi pade pod ruke. Znači ovako, prva stvar jeste Watermelon Ylang Ylang Scent Fiji Dream Island Vibes Dual Release Technology. Najobičniji fade za doraz. Znači ovako, ja, ako me pratite, znate da ja obožavam one onako old school impulse babske parfeme slash dezodorans. Ja ne volim ništa što je puder, ostaje ušte ne volim dezodoranse kao dezodoranse. Meni je jako hladno ispod pazuha, ali ne volim to. Ja najviše volim da koristim kuglicu ili stik. Ove, ali volim ove ovako, nemam pojma, nekako volim te scentove. Podsjeća me nešto na detinjstvo i volim da ih koristim, te tako parfemisane. Tako da mi je ovaj bio stvarno ovaj, ok, mada i ovaj bio onako malo ide na taj neki puder, jer se nije baš full onako da je običan, ali ok, znači sviđa mi se i ovaj, vidjela sam da je izašao neki novi, tako da kontam da ću ovaj, da ću i njega da kupim. Jo bože, koza mi je predivna. Znači, inače, znači ne biste verili da je, Ivan kaže, ovo si trebala da snimiš. Toliko je padala kiša i kiša i kiša, evo danas prvi dan da kao nešto ima nekog naznake za sunce. Ove, odim u grad i operem kosu i zaboravim ulje, ono moje ulje što ja koristim, gde mi to sad stoji? Ovo čudo sam zaboravila, a ja bez ovog znači ne mogu, znači ja ako ovo ne stavim u kosu, ja ova kosa otpadne. Ove, ja to zaboravim. Sad se ima tamo dve teglice kokosovog ulja što sam ja kupila još ranije. Jer rekao, ajde stavit ću ja taj kokos. Međutim, pošto mi je bila mokra kosa i taj kokos, nemam pojma, tako sam debilo sam to stavila, stavila sam previše. I onda mi se kosa onako skroz umastila i otežala. I onda sam došla ovde i jedan dan kiša, drugi dan kiša, treći dan kiša, meni kosa, znači do tog kokosa, ono i hladno mi je već koliko mi. I na kraju, znači sam bukvalno napolju, pljušti, kiša, ja ugrela dve one, znači od 5 litara i tako sam oprala kosu, znači, tako da mi je kosa sad ovaj, od efekta kokosovog ulja, ali malo onako se skroz ovaj, osjećam da mi malo škribi pod prstima, ali dobro, ne veze. Uglavnom, znači dezodorans je prva stvar. Zatim je otišao ovaj Nivea Body Mousse Nourishing Immediate Absorption Intense Moisture Serum and Almond Oil Dry to Very Dry Skin. Ove, ovo stalno radim zato što je ova majica veća 45.000 brojeva nego što sam ja. Tako da, ne znam, ja ne volim kad mi spadne dode, volim da ne budem to neki poremeći. Uglavnom, znači Body Mousse, ovaj, Ultra Heal Mega preporučujem. Imam zeleni, imam pink, nemam pojma od čega su eno ih tamo, ali definitivno vam je ovaj najbolji po mojoj nekoj, po mom mišljenju, zato što ima najviše taj neki tu hidrataciju, a Ultra Heal Mega jako ovaj, brzo upije kao i ovi ostali. Oni su mi onako nekako nit miriše, nit smrdi. Ovo je baš onako onaj klasični Nivea, ovaj, miris i onako imaš taj osjećaj hidratacije, tako da ova mi je, kad možeš, ako možeš da biraš,
plavi, definitivno. Zatim je otišao, ovo je Lipikar Gel Lavant od 400 ml, znači otišao je ovaj i otišao je ovaj. Ovo je La Roche-Posay, isto neki efeklar, majko mila. Čak, jedan je bio za lice. Da, ovo je foaming gel, da, ovo je bio za lice, a ovo je bio onako kao soothing protecting shower gel, mada iskreno da vam kažem, ja sam oba ova koristila za lice, ovaj, i za intimnu negu, i za tuširanje, zato što su toliko blagi, toliko su nežni, jednostavno ti ne možeš da, ne možeš da pogrešiš sa njima, stvarno su odlični, bilo šta od ovih La Roche-Posay, pogotovo stvari koje su baš namijenjene za ovaj suvu kožu, definitivno vam preporučujem, kao i uvek, znate da ih uvek spominjem, obožavam ih. I to mi je onako nekako, mislim, meni su, ultra su dosadna ova pakovanja, jer mene to jako živcira, jako mi smeta, ide mi na tri živca, ali ovaj, nešto čemu se uvek vraćam i nešto što mi je ono sigurno, to što znam ako i nešto malo imam neki breakout ili nešto se ospem ili bilo šta, ako ovo stavim, znam da mi neće biti ništa, znam da će mi koža uživati i dobit će hidrataciju, sve ono što je treba, čistoću, bla bla bla, a neću se od nekog parfema, boje ili tako nešto slično još više iziritirati, tako da u suštini ovo mi je ono kao safe zone što se mene tiče. Kosa mi se skroz isprala, ali mogu reći da mi se sviđa ovaj neki mint color. Imam neke planove sad za ovaj, za sljedeću boju, ali ne znam, tako mi se sviđa i mogu vam reći da mi se sviđa što mi je toliki izrastak. Ne znam, nekako, nemam pojma, sviđa mi taj kontrast. Tripo, polupala sam ovdje. Mi skontala da se prekinulo. Nadam se da je okej. Okay. Isto kao je za hidrataciju, samo za tuširanje. Predivnoća. Najbolja pena, onako kao masna, da po znacima navoda, znači onako puterasta, hidratantna, stvarno je fantastična, 1000 miliona puta bolja nego bilo koja, ona je od Bale koja sam probala ranije, stvarno je fantastična i ovi definitivno vam preporučujem. I ono što me u stvari najviše iznenadilo kod ovog proizvoda jeste što jako dugo traje, ove pene jako dugo traju. Meni je to čudno, ne znam, ja sam mislila to kao ono, znaš, odleteće za nedelju dana, međutim, ne, ono, brate, nikako da je potrošiš, tako da je definitivno moja preporuka za ovu Niveu, odličan proizvod. Zatim, konačno sam potrošila ovaj Dumb Blonde, Bedhead od Tigija. Ovo je nešto, vam preporučujem, ako imate sivu kosu, sve tonove, te neke lavande, svetle, pastelne. Čak je dobro, recimo, ako hoćeš da istaraš i zelenu boju, zeleni poton iz kose, ako koristite ovaj Directions Farbe, šta ja znam, definitivno je ovo nešto možeš da koristiš. Može da se koristi čak i u ove, ako imaš tu te neke flamingo tonove ili nešto na taj fazon, može čak i onda, ja sam koristila, ovo mi traje već, ja ne znam, možda čak i 2 godine imam ovaj šampon, tako da konačno sam ga potrošila, i to je to. Ne znam, oni imaju ovaj i balzam, imaju i šampon, i mislim da ima još nešto kao neki sprej iz ove kolekcije, ali ne znam, ja sam probala samo ovaj šampon i stvarno je odličan. Fantastično. Ako imaš, ali moraš da paziš, ako imaš jako poroznu kosu od blanša, definitivno moraš da paziš, zato što ako uzmeš ovo i staviš tonu ili ostaviš previše na kosi za vrijeme tuširanja, to jest jel, pranja kose, dok ti sad, ne znam, sapunjaš, pa ne znam šta još drugo radiš, ako preteraš, dobit ćeš taj lavanda, ako ne želiš to, taj ton, onda moraš da paziš koliko dugo ostaje na kosi, znači dobit ćeš taj lavanda, ljubičasti ton ili onako na pramenove, nešto tamo gdje ti je kosa najporoznija od blanša, tamo će najpre da uđe i da, da ti oboji kosu, tako da be careful. Zatim idemo dalje. Ovo je Caudalie, ne znam kako čita, uglavnom za tuširanje, znači shower gel, non-irritating, soap-free, paraben-free, all skin types, 200 ml. Ovo je apsolutni complete bullshit. Znači u životu sam neću pozariti ovo više. Ovo mi je totalno razočarenje. Znači, kao da sam se prala s paučinom. Apsolutno nemaš nikakav neki osjećaj, ok, jeste, ti vidiš da je to nežno i da to nije agresivno i sve to stoji, naravno, kao i svi ti Caudalie proizvodi. Ali tako je nekako ono, bla, ne znam, nikako mi nije. Imaš jedna stvar koja me ultra nervirala i ultra živcirala kod ovog proizvoda, a to je ovaj patent ovaj dole. Znači, ti ne možeš ovo, ti ovo, evo gledaj, znači, i onda onako kad to otvoriš, on ti onako eksplodira sve, odvališ pola noktiju,
nikako mi se nisi, ili i kad zatvaraš moraš onako skroz da pritisneš da bi to škljocnulo, jako, jako loše, za nešto što platiš, ne znam koliko sam oplatila, više od 1000 dinara košta ovo, mislim daj mi barem neki patent koji radi i koji me neće iznervirati i koji ne moram da otvaram sa krpom ili sa peškirom da bi, znači neće jednostavno, još ako su ti onako klizave ruke, čampone ili nešto šta god, ti ovo znači ne možeš da otvoriš i to mene strašno živcira, znači ja to ne mogu da podnesem. Mrzim kada im, kada ne radi, ono, patent jebote, znači, mrzim. Glavnom, sljedeća stvar jeste isto također nešto što je potpuno, potpuno besmisleno i ne znam zašto uopšte postoji. Ove, šalim se, to su moji, lično moji utisci, neko ko možda ima zdraviju kosu od moje koja nije toliko isušena, ovo vam je fantazija, meni je ovo totalni bullshit, ništa mi nije pomoglo. Garlic, u suštini kao garlic je pojačava rast kose, bla bla bla. Balzam, znači afrodita od belog luka, protiv ispadanja kose, silikon free, bla bla bla. Ništa, znači totalno, nikakva hidratacija. Znači mogu ovdje slobodno ako pola ove tube da stavim na kosu, ništa mi ne, mislim da mi se ništa ne bi desilo i totalno bi mi bila kosa kao vata, znači ono, ne znam, ne bi vam ovo preporučila, nikako, nikako. Bukvalno mi je stojao pola godine, mi je držao prozor, ono, da ne bude promaš. Nisam ga ni koristila. Zatim imamo, ovo je La Roche-Posay Soothing Lotion Sensitive Skin. Ovo kupujem u apoteci, pošto nema nigde u ovim drugerijama našim lokalnim. Tako da naručujem iz apoteke. To kažem zato što me neko od vas pitao, vi na gde si našla ovaj tonik, gdje si našla ovaj tonik. To je tonik za ovaj, osjetljivu i suvu kožu i definitivno ga nema. Bio je jedno vrijeme u Liliju pre, ne znam, godinu dana i onda je odjednom nestao i nisu ga više dobijali. Tako da ovaj, kupujem u apoteci online. Koja je to apoteka? Jedna od ovih poznatijih online apoteka, tako da naručim kod njih i oni uvijek imaju i ovo ovaj, ovaj nešto bez čega ne mogu, jedno već mi se tamo troši druga ova bočica. Druga. Nije druga po redu, ali trenutno koju koristim. Uglavnom to je nešto što mi uvek stoji ovaj, u mojoj ovaj. Možeš ti to ima, možeš. Uvijek mi stoji u mom skin care ormanu, pošto sad nijem kupatilo. Ovaj, tako da, definitivno moje preporuke. Oh my god. Zatim ovdje imam buljuk, znači ovih ovaj maravica. E, vidi ovo. E, da, ovo sam sačuvala. Ovo je odlična stvar. Ovo sam probala, u Lili sam kupila ove blazinice. Spa, kako se zovu, Cotton, Maxi Cotton Pads, Argan and Cotton. E, stvarno su dobre. Stvarno su mekane i dobre. Ove, nisu sad ono nešto da ćeš umreti, ono kao da su, ne znam, šta, ali mnogo su mi bolje od onih koje ove, ja inače koristim, tako da definitivno vam ovo ove, preporučujem, bo što onako nježne bile. Zatim potrošila sam ovo malo čudo. E, ovo je, znači, ne znam šta da vam kažem za ovo čudo. U jednu ruku mi je okej i bilo mi je stvarno sam onako koristila sa radošću, što se kaže. Ove, waterproof, remove waterproof makeup, maskara, bla bla bla, black tea, all skin types, no parabens, nula colorants. Micell Air Skin Breathe od Nivea kolekcija. Imam ovaj za oči i za i micelnu vodu, to ću vam reći, naravno moj utisak je u favoritima, ali što se tiče ovoga, stvarno skida, jako dobro skida, ali problem je u tome što mi suze oči od ovoga. Ne znam, ono tipa sutradan, ujutru skroz imam tu neku osjetljivost i ovaj, i onako uglovima očiju mi se skuplja, onako stalno, što onako kad te iritira cijel dan, ne znam. Nemam pojma, ali sviđa mi se kako dobro skine. I onako nije, ne peče me lice ništa, jedino mi iritira oči. Ne znam, eto, to su neki moji utisci. Ne vjerujem da bi opet kupila, mada, šta znam. Sviđa mi se koliko je dobro skidao, to mi je onako stvarno plus. Zatim imam ovaj jedan veliki boni ove vate koje uvijek koristim, naravno za skidanje laka za nokte. Zatim imam ove jedne pampers koje sam tako koristila da posklanjam koješta. Ne koristim ih za lice, su mi preagresivne. Za lice koristim Violeta. Ove, znači, imaš ove velike.
ove klasične koristim, a koristim i ove sa bademovim mlekom, obožavam ih, to znate, stvarno su mi pomogle u proteklih par mjeseci ovdje u raznim situacijama i trenucima, definitivno su mi spasile život, ne samo one, nego i ove Nivea micellar, znači stvarno su, dobro su mi došle, tako da to je to. I definitivno sam skontala da bi mogla da promijenim malo taj brand, ali ne znam, toliko volim taj Violeta, baš mi prije, tako su mi nežne i volim da ih koristim, ne znam. Zatim imam jedan prahistorijski item, a to je Balea body cream, vanila i kokos. Da li se sećate vi kada sam ja ovo kupila? Znači, ovo sam ja kupila, mislim, da li prošle godine za nogu ili pretprošle, nemam pojma. Ja sam ovo koristila za telo, za noge, za ruke, za pite, boga šta, samo nisam koristila za lice. Ali tako je stala, na kraju rekao, ajde da je potrošen, stvarno već će da prosvira totalno. Tako da, okej mi je ova kremica bila. Volim miris taj, nije mi bio onako nekako onaj veštački, šta znam, mislim da mi onako prijao. Nijem pojma, nisam, iskreno da vam kažem, nisam odavno bila u DM-u i kupovala te tako neke Balea, ono, zezalice i koješta, jer oni stvarno imaju tako tih 1000 nekih, ono, kao 100 novih proizvoda sa različitim mirisima, a ako ubodeš dva da su dobra, onda si lucky girl, obično budu onako shit, ali bude i dobrih, definitivno, ne mogu da kažem. Ovo je stvarno bio super, baš sam uživala. Zatim, ajde, kad smo išli kod Bale, imam ovaj koji je bio sranje, znači ovo je fast food, ne znam se očita, butter, sad ću da vam kažem, ni ne piše, bilo je na nalepnici koju sam odlepila, uglavnom neki nar je u pitanju, ovo je krema za stopala, nije mi se svidjela zato što je bila preagresivna, ja recimo namažem stopala, ok, stopala mi budu hidratantna i sve to stoji, ali nekako ima utisak da se brzo skine ta ujutru kad ustanem, onako su mi skroz suva i jako je agresivan miris bio taj, jako je bila onako nekako agresivna krema, baš sam onako osjetila, nemam pojma, i ne bi ponovo kupila nikako, tako da jedno sam čekala, znači ne. Zatim imamo nešto, evo da se prosulo, imam La Roche-Posay Tolerine Ultra, ovo je moja idealna kremica za lice koju obožavam i koju koristim, definitivno moje preporuke, obožavam je, fantastična je, volim ovu pumpicu, volim što može da se zaključa, volim što je tako nežna, volim što mogu u oči ovako da je stavim, nema suza, nema iritacije, nema ničega, znači savršenstvo, obožavam je, definitivno, ako imate suvu kožu, moja preporuka ultra i mega. Zatim je kad smo već kod zezalica iz DM-a, imamo Balea, ovo je neke bubice, nemam pojma, ovo je kao bio neki peeling za telo koji peelinguje krila mušice, ono, znači ne znam, jako blago, ništa ti ne radi, jedino što stvarno lijepo miriše i kao sad tu neke bubice nešto tripuješ, ali ovo je jedan od tih sranje proizvoda koje kad kupuješ u DM-u i kad kupuješ Baleu, doživiš da se zeznaš, tako da to je to, nemam nikakve utiske za to da vam kažem. Zatim sljedeće je, ovo je Multi-Active Sun Care and Protect, ovo je hladni gel posle sunčanja. I imam još jedan mali, evo ga, ovo su mi oni poslali u njihovom paketu, ovo je bila prošla, gledajte, ja mislim, kolekcija njihova, da. Ovo je stvarno cool i mogu vam reći da mi je pomoglo nešto, šta je to bilo, da li je mene nešto ujelo ili sam se nešto ispekla, izgorela, nemam pojma, baš znam da mi je ovo pomoglo, ova velika, da sam koristila i ova mala isto super iška. Ovo je baš kao SOS, a ovo je kao Sun Care and Protect, cool, ovo samo kao smiruje i hladi. Ovo je definitivno moja preporuka, volim Multi-Active i to sam 100 puta rekla da je stvarno možeš da nađeš dobrih proizvoda u njihovim linijama, zato što M su naš brand, M su povodni, M su stvarno kvalitetni i definitivno funkcioniš u njihovi proizvodi. Za razliku od ove afroditine kreme, znači ovo je Sun Care 30 Factor, bla bla bla, ovo znači M je sticky, aj dobro, SPF mora biti sticky, ok, to kao na neki način podrazumeš, ali toliko mi se iziritiraju oči, ne stavljam oči, naravno,
ok, izbegam, ali samo dovoljno da mi dođe do ovde, znači, bože, pljujem sebe, dovoljno da mi dođe, znači, samo do ovde, to isparavanje meni, to ko iritira, znači, oči, da je to katastrofa, tako da ovo sam jedva čekala da završim, da, u početku mi tako mi je bio sladak, taj dizajn i to pakovanje, lepo mi reši, stvarno, ono nekako, veselo je skroz, ali, ne. Zatim imamo isto jedan preistorijski proizvod, ovo mislim da je već 2 godine imamo ovu masku, nemam pojma, znači kad sam ja ovo kupila. Ovo je bilo u nekom kompletu, Avona, neki mint komplet, slažem mi se na otim, neki mint komplet, nešto, neka kremica je bila koja je bila fantastična, mala, onako kao penasta, kao neka mus, bilo je ovo i bilo je još nešto sam ja uzela. Ne mogu sad da se setim, šta je bilo to? Nemam pojma. Uglavnom, ovo je bila maska, fantastična, with Himalayan Moringa 3, seed extract, cooling face mask, da, imaš taj kao osjećaj, ono, hlađenja, superiška, definitivno preporučujem. Zatim potrošila sam gomilu ovih Palmolive proizvoda, potrošila sam ovaj za ruke, ok, zatim potrošila sam, pazi ovako, potrošila sam ovaj Smooth Delight, ovaj neki, ne znam od čega je ovo. Zatim Argan Oil i Magnolia. Ja volim ove Palmolive da koristim. Inače koristila sam ih i za ruke i i za telo. Ovo je Camellia Oil and Almond i ovo je ovaj njihov klasiko, hidratantni. Volim te njihove zato što su jako su hidratantni i nekako, ne znam, volim da ih koristim. A nekako, ali iskreno svi su mi nekako isti. Nemam sad neke kao, ja, ovaj mi je fantastičan, ludilo. Ne, tako su mi svi nekako liče jedno na drugo. Možda eventualno onaj Mediteran, ili ne, to je bio šampon. Da, taj mi se svidio. Sećate onaj šampon brown sam imala? Taj bi mogla da kupim, taj je jako dobar šampon. Da li je od Argana ili šta je, uglavnom brown je ta boca bila i šampon za kosu, ja ne mogu sad da se setim, taj je bio super, taj baš pamtim, onako da mi se izdvojio, ali ovi, to je bio baš šampon za kosu, ali ovi za telo, tako nekako svi liče jedno na drugo, samo je možda malo neki drugi miris, ali ništa nešto upečatljivo, ali mi se sviđa ta njihova formula što je tako nekako ono, hidratantno, penise, nemam pojma, ono Palmolive. Sigurno luka. Zatim otišao je ovaj Pink Listerine. Sad, da, trenutno koristimo stalno onaj od, da li je to zeleni čaj ili nemam pojma koji, izujedili su me komarci. Znači, i to mi nije jasno. Prate, ti komarci, znači, uvedete na jedno mesto i onda kužu 10 puta okolo na isto drugo mesto. Je, znači, ono otpada mi, noga mi otpada. Sorry. Uglavnom, Ivan je sad to, njemu se jako svidjela taj od tog zelenog čaja, sad taj non stop koristimo, jer stvarno je blag i baš onako ok, ovo je bio mislim onaj pink ili ljubičast, pink, meni ok, meni ne smetam, ok, stavila sam ovde, tako mi izgleda, znači, znači sledeća stvar jeste blagi gel za osjećivu kožu od Biobaze, ovo je onako bilo isto tako, znači ni tvamo ni tnamo, jako je blago, što naravno to jeste njihov trip, ali meni se ne volim, ima taj neki herbalni miris što ja, ne znam, ne volim ja to. Zatim potrošila sam Pure Care Dry Oil, u pitanju ovaj Dove, nije loš, stvarno, ja najviše volim one, mada ni ovaj sam se sad, znači ovaj što sam vam pokazala, ovaj mi je jako dobro, kako ovo čudo mi je reže. Ju, ljudi moji, znači predobar je ovaj, lončuć je to u favoritima. Najviše volim one glis da koristim ili kako se već zovu, Schwarzkopf, one, nemam pojma. Uglavnom, ovaj isto nije loš i baš sam onako uživala da ga koristim. Zatim imamo Dove Rich Nourishment Cream, ovo je univerzalna krema koju sam potrošila. Ovaj koristila sam za mazanje noktiju. Znači, volim ovo da koristim i za lice, to što je onako heavy, masna, hidratantna, a to kad mi zatreba, obožavam. Nije mi uopšte nešto iritantna, stvarno, klasika, obožavam je. Naravno, otišao je moj omiljeni, aceton za nokte, najbolje skida šljokice, obožavam ga. Zatim,
ovo vam nisam rekla, da, ova nije stigla, ja da ni da ode u favorite. Kad sam ja zadnji put snimala favorite, majko mila. Ova mala kremica, ovo je novo nešto se pojavilo, bilo u Lili i ja sam odmah kupila Tolerane Sensitive. Jako, jako, morala sam da isečem, jako je glupo ovaj patent, mnogo je bolja ova na špricu što sam pokazala. Nije mi obila nešto. Nekako mi je bila, ne znam, kao neko, više ako kao neko ulje, pa nekako to curi, pa se pomera, pa nijem pojma. I ovaj, ne znam, ona mi se mnogo više svidla. Definitivno, mislim, ne svidla, nego onu koristim full on. E da, imam i ovo što mi je zaca kupila u... Bila je neka situacija kad mi je trebao ovaj aceton na brzaka, ona je tamo bila doza, rekao, mama, rekao, treba mi aceton zvrati do rodića. I ona mi kupio ovo malo stranice, ja kažem, rekao, pa da, ovo mi nije ni na prste jedne ruke. Uglavnom, to je bio emergency, tako da, katastrofa, ali potrošila sam. E, sad je sve make-up i možda da ja sad to ostavim sebi u krilo, čekaj. Ok, prva stvar koju vam pokažem jeste, znači konačno sam završila CC kremu od Evelina. Ovo je preistorijski proizvod u mojoj kolekciji. U pitanju 8-1, ovo je bila baš divna. Ovaj nijans, onako baš univerzalna i savršena je bila za mene. Ok mi je ova CC krema i definitivno bi mogla da je preporučim, ali... naravno, nakon ovoga probala sam milion nekih boljih stvari, tako da ne vjerujem da bih opet ovo kupovala, ali ok je ovaj proizvod. Zatim imam ovdje još dve CC kreme, u pitanju nijansa 53 i 52. Ne znam da li se sjećate ove kolekcije. Ovo je ona njihova Magical, treća smena što je bila sa onim kao granulicama koje treba da se tope, ali se nikako ne tope na tvom licu, nego ti onako ostaju kao da si čačkala nos i brisala sebe. Ne, nikako, ne preporučujem, jedva sam čekala da ih potrošim, katastrofa. Tako da to je to. Zatim, sljedeća stvar koju sam potrošila jeste Essence Volume Stylist Curl and Hold Mascara with Micro Styling Waxes. U pitanju je znači Essence brand. Volim Essence, volim njihove maskare. Od početka svog kanala koristim njihove maskare. Ako me gledate, to znate. Definitivno ih preporučujem zato što po mom mišljenju, ne znam, ja ne bih ulagala u ne znam kakve maskare i ne znam nija šta. E, trenutno imam onu plavu na sebi, nisam vam to ni rekla, onu iz Project Pana, možete tamo da vidite, u pitanju Color Trend iz Avona i odlična je. Skinula sam i stoper, sve sam oljuštila, znači volim jako njihove maskare, tako da mi je ovo odličan proizvod. Zatim imam dva Beauty UK Posh Pout balzama koje sam istrošila, znači totalno. U pitanju je nijansa, gdje je sad? 5. Coral Incorrect. I ova je 3 Power to the Purple. Ovo su oni onako kao balzami koji su, imaš malo te neke tinte, uglavnom je sve kao taj balzam. I ja volim takve stvari, ne znam, volim sve što je tako hidratantno, ovaj moisturizing, nijem pojma, uglavnom izdupila sam im dušu, znači totalno, zato što već su onako počeli da imaju kao neke mirise, rekao ajde brže bolje da ih potrošim i onda sam ih tako cedila i cedila i na kraju iscedila, tako da uživala sam u njima. Zatim potrošila sam ovaj Hydra Essence Nail Care Serum. Ovo su mi poslali u PR paketu i mogu vam reći da mi je ovo stvarno bilo interesantno da trošim. Nisam vidjela neke sad ne znam kakve beneficije, ne znam šta, ali primetila sam da mi je onako mekanija ta koža okolo noktiju, znači da nije onako, pošto sam inače kupila sebi ova ulja, ovo su Galaxy ulja. Ovo sam spomenula sad nedavno da sam potpuno nezadovoljna. Ovo su Galaxy ulja, mislim da je ovaj bio od ananas ili šta, da. Pineapple, jeste. Fantastičan je miris, znači predivnoća. Divan je miris, ali ništa ti ne radi. I onako kad namažeš tim Galaxy uljem, skroz nekako onako ti se osuži ta koža tog ulja, imaš taj nekako šuškavi, ono, ne znam, uopšte mi... Lepo je samo za slikanje, za fotografisanje, ono kao da ti izgleda boja onako što sjajnija, onda je okej, inače katastrofa. Za razliku, kažem, od ovog Essence kojim je stvarno dao tu neku mekaniju kožu okolo, ali što se tiče konkretno zanoktica, nisam vidjela sad to kao da imam manje zanoktica od ovog, ne. Tako da to je to. Zatim
Zatim šta imamo ovde? Ja, ovo mi je bila, znači, totalna adikcija proteklih mesec dana. Ova dva sam potrošila bukvalno u proteklih mesec dana, ali bukvalno. Oljuštila sam ih. U pitanju su, znači, Essence Lip Glossevi i oba ova se, znači, totalno se izlizalo ovo čudo. Ovaj prvi je kao neka, ne znam uopšte kako da vam, ajde, ovde ću da svočnem ovako malo, vidi, ovo sam spominjala u jednom od proteklih videa, kao neka, nemam pojma, ima i lavande, ima i te neke njude u sebi, neki trip, nemam pojma. Jako interesantno, skinula sam naravno i stoper, a ovaj drugi, ovaj mislim da imam u svojoj kolekciji, ja sad sam se obrisala Helenke bravine, imam u svojoj kolekciji još jednu ovu nijansu, da li Rising Star se zove? Mislim da je tako, kao neka duohrom pink, predivnoća, ali ovo znači, vidi ovo, oljuštilo, nema ništa. Ja jako volim ovu njihovu formulu, ovo je ona starija, XXXL mislim da je tako se zove, ali čak i ova nova mi je fantastična, jer su mnogo bolje i četkice, mada su i ove bile fantastične, za razliku od one Max Factor koje trenutno, znači panujem, koja je odvratna, grozna, nikom ne bi preporučila one Max Factor nove, one kao gloseve, kao između sjaja za usne i tešnog karmina, nikom ne preporučujem, to gore mi je ostalo, pa ne mogu da vam pokažem. Toliko je grozna ta četkica, možeš oko izbiti nekom, a ovo je tako fino, znači savitljivo, vidi ovo, ovo ti je četkica, kako treba da koristiš, vidi ovo. Fantastično nešto, a ona je bukvalno ovako i možeš da probiješ ruku, katastrofa. Tako da, ovo mi je bila totalna opsesija i stvarno, eto, ako volite tako te neke hidratantne sjajeve, nešto na taj fazon, ovo je nešto vam preporučujem od srca, obožavam ovu Essence formulu i onu staru i ovu novu i njihove četkice i stare i nove. Stvarno su odlične i baš sam onako koristila sa radošću ovo. Zatim, otišao je ovaj mali lakčić. China Glaze u nijansi Fairy Dust. Ovo sam vam pokazala sada u Project Polishu i dok sam snimila taj video i ovaj, potrošila sam ga. Nije ga bilo još puno. U pitanju je skroz onako providni lak sa nekim onako srebrnim rainbow glitterom. Tako da, klasika što se mene tiče. I otišao je Essie Top Coat. Ovo vam preporučujem. Odličan je. Odmah ispod Sash Vita. Sad trenutno koristim Deboru, koji mi u početku bio fantastičan. Sad polako počinje da me nervira. Javljaju se neke stvari koje mi smetaju. Ali ovaj mi je bio fantastičan do poslednje kapljice. Do samog dna je bio odličan. Definitivno moja preporuka za Essie Top Coat. Znači ovo je brzo sušeći Top Coat. A ti, mine, potrošila sam prvi item iz Project Pana trenutnog koji radim. U pitanju je nijansa papaja, ripe papaja. I tadaa! Znači gotov je, vidi ovo. Znači kao neka pastelno neon, zato se i ne vidi sad na kao, vi kako izgleda, kao povraćka, znači, evo ovako tek se malo možda vidi nijansa. Predivna je nijansa, obožavam je, narandžasta pastelna neon, ali onako skroz je hidratant, znači možeš da je namažeš i da ne razmišljaš, ne treba ti ni lip liner, ni ništa. Prvi je otišao proizvod i jako sam happy. Zatim potrošila sam ovo čudo o kom sam vam pričala, bilo je mojim favoritima, o zadnjim koje sam snimila. Jako volim ovu nijansu, pre svega, i kaže Color Up Shine On u nijansi broj 10 i celu ovu kolekciju, znači celu ovu formulu, znači iz ove kolekcije, predivna je. Balzamasta, hidratantna, predivne boje, boje su onako baš moderne, onako nude, movi, imaš i onako nekih kao pink, ali više kao neka electric pink, fantastične su nijanse, ja sam oduševena ovom kolekcijom i cene su brutalne i ovo pakovanje je tako slatko. Totalno je cute. Ovo je skroz duohrom, onako duohromasto, imaš kao neki lavanda, cijelo pakovanje, ma sve mi je brutalno. Totalno sam oduševljena i evo ga, gotov je. Ovo je bilo, znači ovo vam je desetka. Ako budete kupovale,
ovo je desetka i ono, znači, your lips but better, na taj fazon, ovo mislim da je totalno univerzalno i da ono kao može da, ovej, da stoji mnogim, ovej, ženama. Redko kome da ne bi stojalo, u to hoću da. Ovej, zatim, šta ću sad da vam pokažem? Ajde, idemo prvo ovo. Ovo su dva... ovo su dva karmina koja sam, znači, koristila zadnji put, ja ne znam, znači, kad, pre par godina. Ove, i onda sam ih izvadila zato što sam iskoro te neke letnje boje i do kraja sam ih potrošila i već mislim da su ono već krenuli da riknjavaju. U pitanju su, znači, Beauty UK nijanse. Ovo je, ne znam, znači, jako je ovo sitno nekim crnim slojima ovdje, znači, ja to ne mogu da pročitam. A ovo mislim da se zvala Miss Bond ili tako nešto, nemam pojma. U pitanju je, znači, ova narandžasta. Ove zvukove koje čujete, to je svetlo koje se, ove, malo sam smanjila pa nešto tripuje. Kao neka, kako bi joj objasnila? Vidi, jo kako debilozne boje prikazuje. Evo tek ovako se vidi. Kao narandžasta, ali više imate crvene nego narandžaste u njoj. Ne znam, meni se to jako, ovaj, volim to da koristim kad je proleće i da se mackam u te boje. A ova druga boja je duboka, onako red, predivna, blue toned, ima taj plavi, ovaj, podton i izgleda ovako. Ne vidi se ništa. Katastrofa. Ali uglavnom, onako dosta je tamna i, ovaj, i gotovo, znači, isprašila sam ih do kraja. Onako su skroz penaste formule, nisu kao golden rose, nijenako tečna, nego penasta, tako da mislim da i to dosta, ovaj, utiče da se onako brže osuši i da se to nekako zgromulja, ali, ovaj, stigla sam do kraja da ih potrošim u poslednji čas. Kada smo već kod Golden Rose-a, otišao je ovaj ruž. Znači, ovo je nijansa broj 02 i ja ću pokušati da vam svočnem ovdje, recimo. Ovo je sad nešto i neko ulje, sve se nešto pomiješalo. Evo ga. Vidi kako je natripovana je boja skroz. Ne, jako deluje electric pink. Nije tako uživo. Više je nekako onako kao neki jorgovan na taj fazon, tako sam je ja i koristila. Ali, ovaj, sad kad je krenulo ovo ovako toplo, onda sam, ovaj, poludela za tim nekim veselim bojama i dosta sam je koristila i otišla je do kraja. Nisam skidala stoper, nisam se nešto sad preterano trudila da kao sad ja do kraja, nemam pojma. To najviše volim da uradim sa lip glosima i sa ružejima, ali ovako kad je ovaj tešni, to mi malo onako... Kada smo viš kod jorgovana, u pitanju je, znači, Debora, ovu sam isto, znači, potrošila u nijansi 05. Izgleda ovako do kraja, je otišla, ne mogu da verujem. Ove, također nisam skidala stoper, ali ova je malo išla na taj neki tamniji fazon, kao neka ugasla nešto na tu bojicu. Šta ja znam, više ta tamnija neki moj fazon nego ova Golden Rose mi je više za mene malo onako... svadbarski, ali ova mi je onako, znaš, više nekako, ne znam, sofisticiranija, nemam pojma. Ove lupetam. Uglavnom, to je otišlo, zatim potrošila sam i ova dva lip glosa. Ove, znači, samo ću vas još jednom podsjetiti, pošto sam sad toliko šminke prikazujem, zato što, ove, da sam ja ovo, znači, trošila, kažem, nekoliko mjeseci, nisam snimala empty set, tako da se nakupilo, nisam potrošila za mjesec dana. To je nemoguće. Šta je sad s ovim brez svetlom? Nešto mi je, šta je ovo, svjetlo ili mračno? Nije pojma. Ove, to je nemoguće, tako da me ne pitate to u komentarima. Znači, ovo je onako kolektivni MTC za proteklih nekoliko mjeseci. I gotovo. Uglavnom, skinule su se ove nalepnice i ne mogu da vam kažem kako se zovu, ali ovo su Essence. Evo, ovdje ima ovaj znakić. Znači, ovo su neki praistorijski lip glosevi koje sam imala u svojoj kolekciji već duže vrijeme. Predivne nijanse. Predivna formula. A, obožavam. Ovdje sam stvarno poludila i skinula sam, naravno, stoper. Sve sam omazala. Pogledaj, znači, nema ništa. Ne može, vidi, ne može. Znači, čak i ova presušila skroz. Divno, onako nežna, ali prigušena pink bojica, onako ima dosta u sebi sive i jako onako neutralna, čisto da imaš taj neki glos na sebi, pa malo kao možda nešto pink.
Ove, a ovaj njud, evo ovo se možda malo i vidi, ma bukvalno boja kože, ne, nema šta da, da ove, nema šta da vam pokažem. Evo ga, ovako izgleda. Prazno, i tu sam skinula stoper. Baš sam srećna, jer ove su mi dve bile ove, bočice. Htjela sam samo da ih potrošim već duže vrijeme, još od prošle godine sam krenula da ih panujem, zato što ove, sam znala da je ovo stara neka njihova kolekcija, stoji već duže vrijeme kod mene i ne može da preživi ove, još dugo. Tako da sam žela da, da odu i drago mi je, baš sam srećna što sam, što sam ove potrošila. Ali tako su mi lepe ove bočice, ne znam, sviđaju mi se. Zatim otišao je Bipa Look Sensation Lipstick, crvena boja. Ovo je znači od kad sam krenula da ove, čekaj, ja bože, neka voda. Od kad sam krenula sad sa ovim prolećnim bojicama, ove, ostalo još malo vidi ovo, ali stvarno ne, ne mogu. Ja tako kad osjetim da mi kreće da me ta ove, plastika da me grebe, onda ako mi nije ruž sad ne znam šta, odustanem. Neću sad da se mučim baš da ga iskopavam. Tako da ove, otiše ovaj. Ovo je kao neka tamna, ali ja volim, ona sad ovako deluje možda, ta, ne znam kako će na kameru da izgleda, ali to ti toliko posvetli zube, toliko ti napravi divan osmeh da ono, ne znam, volim to da koristim na proleće, volim te crvene nijanse. Tako da je otišao i ovo je bio kao neki satinski, satinska varijanta, satinska završnica, znači ni previše hidratantno, balzamasto, ni ovaj mat. Sljedeća i posljednja stvar jeste 03 Girl of Today, ovo sam koristila prilike kraj aprila i početak maja, sam baš onako nalegla na ovaj lipstik i koristila sam baš kad sam došla ovdje, kad smo se preselili, non stop sam ovaj stavljala. U pitanju je kao neka brown, crveno, ljubičasto, ne znam, neki trip. Ali, šta je sad za ovo? To je ova gore. Fore, skinula sam čak i stoper, znači vidi, oljuštila sam ga skroz. Fore što ova mat, essence mat, ova formula meni, nije mi nešto. Nisam nešto zadovoljna, stvarno. Imala sam, ranije sam trošila, mislim, pink i da li je bila još neka boja, ne mogu sad da se setim. Ali ovaj, nisam, zato što je onako penasta, kao ove Beauty UK, znači na taj fazon je skroz taj neki penasta je ta formula, ali ove su mnogo intenzivnije, ove Beauty UK nekako bolje. Ovo mi sve nešto, ti namažeš, a onako skroz ti se provide tvoja usta. Nije, da li nije dovoljno pigmentovano ili nije dovoljno, nemam pojma, nije mi ova neka formula. Kao neki balzam, balzamasta mat formula za lipstika. Znači, ne znam. Tako da, ove, ali bojica je bila divna, tako da sam ono, mada ona kad se malo setuje, kad se osuši, bude to, stegne se to, ali previše ono, muke oko malo rezultata. Tako da, to je to. Ove, nadam se da ste uživali u ovom videu. Ljubim vas puno, obožavam vas, ostanite mi happy, nasmejani, optimistički, nastrojeni ka životu. Ljubim vas, nedostajali ste mi ovih par dana i naravno još jednom hvala vam svima na svim komentarima koje ste ostavili, znači ultra giga mega mi znače i ne znam, jednostavno hvala, ne mogu ništa drugo kažem. Ljubim vas, vidimo se u sljedećem videu, doći na Instagram, Facebook, bla bla bla, ostavite dole neki komentarčić lijep, vesel i radostan, da svi delimo radost, joy i love. Ja vas volim i vidimo se u sljedećem videu. Ćao!